kako plasma na tabeli, takav i rezultat. Mada treba reći da došli su 17 igrača i gosti su delovali, ja upotrebljavam onaj izraz, simpatično. Pa igraju lagano, fino, ima dobrih tehničara, bez faula se skoro igralo. Jedna fina utakmica. Tako, simpatične su te ekipe koje dođu da se brane. Ne opterećuju se previše da će dobiti utakmicu ili ne. I onda i kad prime gol i dva igraju dalje, to je bio, da kažem, i bila situacija i sa Slatinom, ako pamtite. Tako da, jedna korektna ekipica. Kažem, ponovno došli da se brane. Mi u prvom polovremenu imali smo igru, to definitivno. Znači, samo nekako samo nismo čekalo, uspevali, se otvori. Nismo uspevali da realizujemo dosta šanse. U stvari, taj završni pas nam nije išao iz razloga što su maltene 10 igrača kod njih bili ovamo na njihovoj polovini, na njihov, da kažem, 20 metara. Međutim, u drugom polovremenu sve je došlo na svoje. Ja sam zadovoljan. Kombinovali se tim danas, nije bilo nekih igrača? Tako je, u startnoj postavi je bilo izmena tu par igrača i u drugom polovremenu sam dao šansu igračima koji do sad nisu imali neku veću minutažu i oni su odradili svoj posao danas dobro, tako da sve čestiti emociju. Kako se ono kaže, izašli ste neokrznuti. Nije bilo povreda, nije bilo žuti kartona, sve je bilo mirno. Bila je jedna povreda Nikola Vasića, da. Prvom problemu, ali koliko vidim u konsultaciji sa doktorom nije nešto ozbiljno. Tako da se nadam da može sledeći dan. Vi niste taj koji treba to da komentariše, ali odjeknulo je to oduzimanje bodova. U kojoj meri to sad utiče na atmosferu i da pretpostavljam da to do kraja neće biti tako? Vi znate da ja nikada ne želim da komentarišem nešto što je van fudbala i nije meni to, nije na meni da to dopričam. Ali kao što ste videli, atmosfera nije bila zgodno, da kažem, posle. Ne, moje pitanje je da li bilo razočaranja, da li... Nije, posle Knjaževca, ajde da kažem, tog dana stvarno je bilo teško. Međutim, uspeli smo nekako igrače da vratimo na pravi put i već od utorka su svesni da mi igramo ovamo na terenu, a sa strane šta se dešava nekako, to drugi godin.